Vi ćete meni tu kradete kilo šodera iz kamiona. Pucaj bre Tulumba, pucaj. Pa pucam gazda, nego kriju se iza cerade. Tulumba, ja više nema meci, slušaj, znaš kako ćemo. Kad vidiš da vire, iskoči iz rešetaja i sve, znaš ono ki u Rambo 3. Pa kako ću ja to gazda, mislim ja ne mogu ni ne. Pa ajde bre, šta si se uplašio, sigra nekad kante? Ja sam. E, samo izletiš, baciš flešku i pucaš. Važi, ajde. Ej, Tulumba, ej, nemoj sad da mi odeš, ej! Gde da odem, gazda, kad ne mogu se pomerim. Ja ove geta ima da mi platiš za ovo će da vidiš, izdržaj Tulumba, sad će pojačanje. Gazda, nisam ti nikad rekao. Šta mi nisi rekao, kaži Tulumba. Ja ne podnosim Tulumbe. A bre, nema veze, Tulumba će te prekrstimo u baklava, nemam pojma. Ček da vidimo gde ti je ta rana. Čekaj bre, pa ti nisi ranjen, metak ti se odbio telefon. Zebavaš? Života mi, pa koji ti je ovo telefon, šta je bre ovo? A gazda, nije to do telefona, nego to je do zaštite za telefon. Što dobro, živi sve bre čoveč. Pa gde si našao ovo? To ti ovi mobil outfitters, odeš samo u Beo Shopping centar i tamo odneseš telefon i stave mu pancir i ne može mu ni mitraljez ništa. A imaju Kraljevo to nam bliže. E, živi sve, znači sutra ima da kupim za svakog u carstvu i za sve sultanije. E, majke mi, kako kažeš se zove, beše Out Beatles? Mobil outfitters, gazda, nego šta ćemo za Vegetu i za ovaj pesak? Ma pusti bre to pesak, bar imam koliko hoćeš, bre imam pesak, mogu da instaliram Rafailovića u avliju. Jao, kad se dočepam samo tog Vegete, e, sutra ima da naredim da ga uhvate, samo da mi dođe šaka. Evo ja ću uvatim gazda. Šta sve neće da napravi? Vidi bre, nije mu ništa. Ko je sad bre? Ja sam sultane, evo doveo sam ovog Vegetu. Kakav bre Vegeta, imam Vegetu bre, šta je s tobom? Ma gazda bre ovog Vegetu što juče hteo da nam ukrade kilo šodera. Aaa, toga Vegetu, uvedi ga, uvedi ga. Da si bre ti vegetirani, jeli, je lepo to od mene da se krade, a? Stani od uza zid. Nisam sultane života, mi to možda ovi moji, a nema šanse, meni je obraz čist uvek. Znaš ti Vegeta onu pesmu od Dragane Mirković? Kilo moje što te nema, fališ mi. Znam. Ajde, pevaj. Kilo moje što te nema, fališ njemu. Budeš li pokušao samo još jednom da me pokradeš, to će poslednje da ti bude. Gazda, eno je mušica na sto. E ovako ćeš i ti Vegeta isto da prođeš, ti ova mušica ako još jednom pokušaš da me pokradeš. Neću, sultane, evo, stvarno neću. Ajde, vodi ga. Gazda, ubiva zaštita, a? Ma rasipuje koliko je dobro, bre, vidi bre. I možda biješ s njom i radi u isto vreme. Ma idi bre, to mi je od uvek trebalo. Šta ti je čoveče, praktična stvar. Kako reče da se zove to Global Outfitters, tako beš? Mobile Outfitters, gazda.